da postavljate pitanja, jer je ovo baš organizovano za vas. Evo, sad će nešto i Goran da kaže, pa idemo na radni deo. To je organizovan na temu stimulacije prekogranične, ekonomske prekogranične saradnje Pirota i Montane, odnosno Srbije i Bukurske. Za ostale juče ih je bilo više, bilo iz Montane, ali tako i za Rastan Pirota pomogne, računajte da imate otvoren rad. Hvala vam što ste danas. Ja ću ponuditi ono šta ga interesuje, koleginica će pomoći, ali pošto ima puno slajdova, rekli smo i dogovorili se da kroz njih neko prođemo, a posle toga ko ima pitanje, izvolite.